I u tom svjedočanstvu na sudu njega pitaju zašto si ti kupio Twitter? A on kaže, zato što sam njoj obećao da ću izbrisati sve loše komentare o njoj. O toj ženi Depp. Sad zamisli ti suludosti te priče. Mislim, ja sam mislio danas da je stvarno sanatorijum da je tamo. Da li će biti po tebi slobode na Twitteru sad kada ga je Elon Musk kupio? Ili misliš da je to opet neka prevara? Što nije kupio Facebook, ako ćemo već o tome, na Twitteru ne znam šta treba veća sloboda tamo, možda radiš šta hoćeš. Tamo nema neke cenzure u poređenju sa drugim mrežama, ne znam zašto baš Twitter kupio. Izvini Milane, samo da te prekinem na sekundu, ja sam danas dobio, sam ne znam da li je to montirano ili nešto, uglavnom na suđenju ovome Johnny Depp svedoči Elon Musk. I on je izlazio, pazi, on je izlazio sa tom njegovom ženom, da li je bivša, ja zaista to ne pratim, niti znam, ali mi je izašao taj klip. I u tom svjedočanstvu na sudu njega pitaju, zašto si ti kupio Twitter? A on kaže, zato što sam njoj obećao da ću izbrisati sve loše komentare o njoj. O toj ženi, Johnny Depp. Sad zamisli ti suludosti te priče, mislim, ja sam mislio danas da je stvarno sanatorijum da je tamo da to... Pa to je predstava kakav Johnny Depp i ovo, to je predstava, mislim. To je ono reality suđenje. Mislim, zašto bi Johnny Depp pristao da se to javno prikazuje ili ova druga? Zašto? On je mogao kaže ne želim da to bude javno. A malo mu je početala karijera, pazi malo je karijera. Koju lovu je dobio za to? Oni su plaćeni, ona gluma bre, kakvi... To je opet neki paravan za nešto, mislim. I eto ga i Elon Musk je došao tu da se i on u tu čorbu, da se on umeše. Kakav Elon Musk, kakva sloboda, nema tog ništa. Mislim, čovjek je sam predstavio sve ono šta nas čeka u tehnokratiji. Mislim, taj Elon Musk je predstavljao tamo, ja ne znam gde je ljudima mozak, to je taj tip. Ja sam rekao pre nego što je on kupio Twitter da će Trumpu neko da vrati nalog, i evo već ona javlja kako će da mu vrati nalog. A te sto pričao pre, ja nisam ni znao da će on to da kupi. Mada ja sumnjam da je on bilo šta kupio. To su sve igrači, kao što Vanja reče za Darvina, mislim, nema nikakve veze sa teorijom evolucije, ali njega je neko uzeo da bude portparol te priče. Elon Musk je portparol Twittera, Zuckerberg Facebooka, jer bilo bi malo glupo da uvek stoje ista ekipa iza svih tih izuma, nego njima trebaju igrači. Ne može jedan čovjek da upravlja svetom i svim tim korporacijama i svim tim stvarima, nego im trebaju igrači. Elon Musk je jedan, zato on ima 200 milijardi, znači on ne bi mogao nikad to da ima da nije deo sistema. Tako da te priče... Ali ljude se lože, nego on treba da da slobodu Trumpu i ovim njihovim igračima. Pa da onda na osnovu toga poentira, jer evo ga oslobodio je Trumpa. Neki satanisti su ga ugasili, evo ga sad ga on vraća i onda će moći lakše da nas prevare posle. A ne pitaju se kako to da su njemu dozvolili uopšte da kupi Twitter. Znaju ljudi ko tamo sedi u tom za tim okruglim stolom i ko je rekao možeš da kupiš. A ovi što su mu prodali, oni ne žele nama da daju slobodu. Šizofrenija, znači. Isto ko ovo Zapad ne valja, Rusija dobra, Kina isto dobra. Pa ko radi ovo u Šangaju tamo? Kina. Je li dobra ili nije dobra? Je li sarađuje sa Zapadom ili sa Rusijom? S kim? Mislim, to je jedno ludilo, jedna konfuzija. Znači, najbolje je ništa ne gledati. Što više gledaš, više ne znaš. A misliš da si sad nešto više saznao, ali samo trpaš sve kao ovaj računar koji u jednom trenutku počne da baguje, jer ima previše informacija i onda počne sporije da radi, da baguje, tako i mi ljudi kad imamo previše informacija, to samo pravi još gore. Evo pre neki dan pričam s prijateljom, kaže počeo sam zaboravljen. Ja kažem pa normalno kad čitav dan blejiš u mobilni i gledaš milione informacija sa svih strana sveta. Pa kad se ljudi u sebi promijeni, onda je sve moguće.
Ja sam bio na stvarno velikom broju tih protesta, čak sam i govorio na 3-4 prva protesta koji se dešavali pred Skupštinom u Beogradu, ali shvatio sam da ljudi očekuju političko delovanje kako postoji u današnjim političkim partijama i da jednostavno očekuju da će se pojaviti neko, da će uvijek ima neko, ovo što Milan govori, uvijek je taj neko ko se očekuje da siđe, dođe, pogura. Mislim, bilo je tamo razno raznih organizacija, ja sam se zaista očekivao da ćemo mi napraviti neko jezgro, neku udruženje, ne mora to biti politička stranka, ali jednostavno da smo mi osuđeni, jedni pomažemo jedni drugima, na taj način, baš kako je Mila rekao, da ono, sarađujemo po svim pitanjima, pa da napravimo možda neke portale, stranice, društvene mreže, za početak, preko toga okupimo ljude, damo savjete gdje mogu da se sklone, zajedno se družimo, u tom nekom, jer tada kad bi došlo do promjene svijesti, kada bi ljudi vidjeli da zaista može, taj protest bi bio veoma masovan, kao što je bio u slučaju zatvaranja. Kad je Vučić najavio da će biti zatvaranje, jel, pa kad je onda izašlo nekih 20 do 30.000 ljudi, ali to je bio najveći protest u 5. martu u Beogradu. Međutim, kad se to razvodnilo, i što je najgora stvar, kad su ljudi, što kažem, imam prešli na društvene mreže, i kad je došlo do razvodnjavanja, da čorbine, čorbe, čorba, što se kaže, onda je to izgubilo svaki smisao, pa sam prestao kasnije i da idem. Jer prvo je potrebna ideja. Da bi se bilo šta moglo realizovati, mi mora da znamo šta je naša ideja. I problem svih političkih stranaka i političkih partija je što oni nemaju jasno definisane ciljeve o mnogim stvarima. A ljudi koji izlaze da se stihijski nešto desi, sve što nam se stihijski u istoriji desilo, desilo se naopako. I 5. oktobra kao najbliži događaja, kad pogledamo i sve što se stihijski dešavalo. Morate, imamo ideju zbog čega mi dolazimo. Koja je to ideja i duhovna i materijalna, jer mnoge od političkih stranaka, upravo što je rekao Milan, se deklarišu i ovako i onako, ne postoji nikakva duhovnost kod njih. Ja sam pitao recimo te patriotske snage, ostanite ljudi, da vidimo mi, kad mi jedna politička stranka kaže mi ćemo smanjiti porez, kakav smanjiti porez, zašto smanjiti, šta je temelj tog poreza? Zbog čega onda opstaje da postoji, ako mi hoćemo da pravimo tu suverenu Srbiju? Drugo, bez duhovnosti, bez okretanja Bogu, da vidimo mi šta je temelj toga što mi radimo. Šta, samo da dođu umjesto Vučića drugi Vučići da dođu, umjesto žuti drugi žuti da dođu. Jer to je ideja svih tih političara, da se promijeni što pa da ja zasednim. A ne vidimo da bi oni ništa drugo radili i ikakav drugi. Naravno da Bog neće dozvoliti da se tako nešto desi, jer to se vrti u okviru istog. E zbog toga moraju biti jasno definisani ciljevi, ideje, i ljudi koji će biti u toj organizaciji, koji će se jasno baviti, jer pazi, organizacijom mora da se bavi, pa navijačke grupe su organizovane, a kamoli političke stranke. Drugo, svako organizovanje i u bilo kakvom, ili političkom, ili društvenom, mora da se zna ko kosi i ko vodu nosi. Tako? Evo, pogledajmo upravo u ovom ratu koji se dešava u Ukrajini. Vidimo da su to vojne formacije, da oni imaju neku strukturu, da se zna kakva je strategija, taktika. Kod nas bi svi da se bave visokom politikom. Dakle, kad praviš organizaciju, odmah se kreće od toga s kim ćemo mi biti u koaliciji. Stanimo, prijatelju, mi nemamo nikakvu strukturu, nemamo ni jedan glas, nikakav kapacitet, a bavimo se odmah visokom politikom. Tako da se ljudi prvo spuste na svoj lični nivo, promijene sebe, i kad krene ta promjena od sebe, ti odmah na sebe vidiš da si drugačiji u odnosu na okruženje. E onda je lako. I drugo, u bilo kakvom organizovanju to mogu da rade samo suvereni ljudi koji su izvan sistema. Ljudi koji su unutar sistema, koji se boje za tu svoju... Pazi, upravo ono što je Krešo Mišak divno rekao u nekim svojim emisijama, pa nije naš problem u sistemu predsjednik vlade, predsjednik države i ti ljudi. Oni su spremni na svakakve kompromise. A najveći problem je upravo onaj policajac pozornik koji stoji pored tebe na protestima ili koji te zaustavlja kad hoće da ti, ne znam, naplati. Mene jednom policajac zaustavio i gleda auto, vidi sve u red, kaže šta ćemo ove sad naplatiti. Znači on hoće da uzme svojih, ne znam, 1.000 dinara. Nikakve veze nema što je s ti sav u redu. Nego on ima da uzme reket, on je dobio naređenje i javna je tajna da to svi policajci dobijaju koliko moraju kazni da napišu u toku dana kad izađu na teren. E zbog toga taj nakaradni sistem se neće promijeniti, da se mi ne promijenimo dok se ne okrenemo Bogu, a kad se okrenemo mi Bogu, onda promjena se dešava trenutno.
Isto kao što se u vrijeme Hrista desila promjena, pa se od do dan danas vrijeme računa od Hrista, ali tako, po ovom kalendaru, iako je kalendar pogrešan, i čak i ta godina nije ta koja bi trebala da bude, ali eto, to je onaj neka tačka u vremenu od koje se, eto, ova, baš zapadna civilizacija, vidimo da i svi ostali su preuzeli.